Dobrodošli u jedan dobar dan, u onaj dan koji je za većinu nas najbolji dan u nedelji. Petak je i imajući to na umu, želimo da vikend počne malo ranije i na pravi način. Živa muzika, sjajni gosti, važne teme i uključenje iz grada. Mnogo je razloga da ostanete tu gde jeste. Ovo je mali vikend, pa sedite, opustite se, jer evo šta smo vam danas pripremili. Čiji glas se krije iza likova iz nekih od naših omiljenih crtanih filmova, TV reklama i najvažnijih audiovodiča. Danas ćemo spojiti glas sa licem i otkriti da pevanje nije jedina karijera u kojoj je glas najvažniji instrument. Nastupa od malena i ima dva imena. Odaziva se i na Milica i na Julija. Julija danas redovno nastupa sa svojim bendom i vredno stvara novu muziku. Julija je naša gošća, a i slušat ćemo je uživo. Šta je bulozna epidermioliza? I ko su deca leptira? Snaga koja je potrebna njima i njihovim porodicama ne može se izmeriti. Svetlana Bojković nam danas priča o borbi svoje porodice, njenom dečaku Leptiru i nadi za svu ostalu decu koja se svakodnevno bore sa ovom nemilom bolešću. I od pesme za Euroviziju do pisanja tekstova i muzike za Mariju Šerifović, Boris Subotić gradi uspešnu muzičku karijeru u svim aspektima. Danas je u studiju jednog dobrog dana kako bi nam ispričao o svemu šta sledi. Eto, kao što sam sada najavio, dečije Eurovizije do pesme za Euroviziju. Moj sledeći gost je poznato i popularno lice širom regiona. On je mladi kantautor koji se bavi pevanjem od svoje pete godine i bilo da izvodi svoju muziku ili da piše muziku i tekstove za druge, jasno je da poseduje ogroman talenat. Sa nama je Boris Subotić. Loše sve bile su laži, što si na nas zalepila. Kad si pošla za drugim u stopu, srce mi ostalo u potopu. Neće na mene da liči, takvih budala ni u priči. Nema srećo, nema, loše se sprema. Ovakvog da ga mrziš, kad te volim da tražiš, sve da lomi, nećeš naći, nećeš naći, istinu ćeš tad pronaći, boleće te ruke moje što ne grle više tvoje, kad se spere lažna sreća, već mu je stigla nova sledeća, sve je nesreća. Zbog nas ja hodao sam voz, ti spalila moj svaki moj. Da ga mreziš, kad te voli, da kad tražiš, sve da lomi, nećeš naći, nećeš naći. Sve je nesreća. Pesma za početak nesreća, a naša je sreća što si ovde danas sa nama. Evo da mi se pridružiš, vama dobrodošao.
dobrodošao. Evo, sedi ovamo. Uživaj. Ovo je prvi put, mislim da mi sedimo zajedno i možemo da vodimo razgovor ovde u studiju RTS-a, da nije Green Room. Tako je. Rekao sam na početku, mladi kantautor, pevač, kako bi ti sebe opisao? Pa, nadam se da ne zvuči pretenciozno, ali rekao bih muzičar. Jer negde ne bih mogao da se odlučim za samo pevanje ili samo komponovanje, tako da hajde negde to da sve grupišemo i kažemo muzičar. A voliš i balade? Vidimo kako je kad pevaš ovakvu vrstu balade. Ali onda ti stvarno voliš balade, ali onda pored toga si istako više puta da voliš i da eksperimentišeš i da probaš nešto novo. Šta se sada eksperimentiše i da li možeš da otkriješ da li nam nešto novo spremaš? Pa negde svakako u planu je single koji bi stvarno trebalo da se desi vrlo brzo. Negde iz određenih razloga sve je pomereno, trebalo mnogo brže da izađe, odnosno nakon pesme za Euroviziju ove godine. Drugačiji zvuk, s obzirom da već znam koja će biti prva pesma koja će izaći, drugačiji je zvuk, ali opet nešto što je negde slično meni, odnosno što liči da bih ja mogao da izvodim. Tako da, sa prvom pesmom, to je tom koje treba da izađe, jesam eksperimentisao, ali ne puno. Negde step by step vodim se time da bih polako otkrivao ljudima šta sve mogu i šta sve želim zapravo da uradim. Da li ta eksperimentacija isto važi tako i kad radiš muziku za druge izvođače? Jer sam htio da pitam za Mariju Šerifović, pesma se zove Ko broji moje rane. Radio si i muziku i tekst. Kako je prvo došlo do te saradnje? Do saradnje je došlo. Ta pesma je postojala određeni vremenski period. I negde smatrao sam da je to najbolja pesma koju sam napisao do tog datog momenta. Moja koleginica i dobra prijateljica Ivona mi je zapravo poslala Marijin otvoreni poziv za mlade autore i tekstopisce, gde u prvom mahu ja nisam želeo da pošaljem pesmu. Negde sam se razmišljao, ok, radio sam pesmu za Euroviziju, šta sad on opet hoće nešto da radi. Međutim, poslao sam pesmu i igrom slučaja se Mariji dopala pesma i ostalo je, neskromno ću reći, istorija. Koji je bio najbolji savjet koji si dobio do sada? Jer gledamo sada spot za pesmu, a onda pored toga znamo da si bio učesnik na pesmi za Euroviziju 2022. 2023. Vidimo koliko napreduješ i koliko si napredovao od 2022. do 2023. Koji je najbolji savjet koji si dobio u svojoj karijeri? Rekao bih, sad konkretno taj savjet ne mogu da navedem od koga sam ga tačno dobio, ali sam vremenom shvatio da stomak ne laže i da je negde najbitnije da slušam ono svoje izvorno, odnosno negde da slušam sebe. Ali sam svakako otvoren za kritike. I zaista i posle prvog i posle drugog pojavljivanja na pesmi za Euroviziju poslušao sam šta publika misli, odnosno video sam šta publika misli i poslušao šta misle gde bih trebao dalje da krenem i u kojem smeru. Ali negde to uvek prilagodim onome što ja mislim da je najbolje za mene. Tako da rekao bih da je zapravo najbitnije slušati ono što je u vama, odnosno svoj stomak. I to je možda najveći izazov, onda da znaš kada slušaš sebe, a onda i da prihvataš kritike. Tako je, pogotovo zato što sam ja mlad sam i relativno nov, ne relativno, nov na sceni. Pa negde da ne bi ispalo da sam bahat u obraženi, da ja mislim da ja znam najbolje. Ne, ali me je dosadašnje iskustvo naučilo da ću biti najsrećniji, najzadovoljniji ako istinski osjećam to što radim i verujem u to i mislim da je ispravno. Gledamo kadrove sada iz PZE ove godine. Danas se završava prijava za PZE 24. Da li imaš ti neki savjet ovim novim takmičarima? Uživajte u svakoj sekundi tog procesa. Ja volim da se našalim. Moj omiljeni deo godine, pošto sam već dvije godine bio na pesmi za Euroviziju, je zapravo to kampovanje na Košutnjaku. Tako da zaista moj savjet je da uživaju u svakom segmentu koji nosi najveći festival u ovoj zemlji. I ponavljam da slušaju sebe, jer na kraju dana završit će se taj festival i završit će se taj nastup.
oni moraju da budu čisti sa sobom, da li su zadovoljni tim što su prezentovali i da li je to najbolje što su mogli u tom momentu. Na jednom sajtu iz regiona pratio sam da ljudi stvarno žele da ti učestvuješ sledeće godine, ali kažu da bi ti mogao sve da radiš, da bi mogao sve da radiš i da pevaš i da plešeš. Mene zanima da se ne baviš muzikom, jer se već baviš muzikom od svoje pete godine. Čime bi se bavio? Pa ja se našalim, ali mislim u svakoj šali ima istine. Ja sam nesposoban za sve ostalo, tako da ne znam što bih rekao. Mislim da koliko god je kliše, nisam ja izabrao ovo. Ovo je jednostavno mene izabralo i mislim da je na meni bilo samo da usmerim u kom će smeru to ići. Tako da, zaista, ponavljam, ja sam nesposoban za sve ostalo. I rekao si da tvoja porodica, niko u porodici se nije bavio muzikom. Nije, koja je bila njihova reakcija? Mnogo znači podrška porodice. I ti kad si pokazao da imaš sluha, da si talentovan i da voliš muziku, koja je bila njihova reakcija? Koliko je značila njihova podrška? Pa ja zaista imam sreću što moji roditelji su zapravo u početku mislili da pevam ko što i svako dete peva i svakom roditelju svoje dete prelepo peva. Međutim, zapravo žena koja drži hor u Sremskoj Mitrovici, Tamara Pajkanović, je bila u mom vrtiću i kao predočila mojim roditeljima da ja zapravo znam da pevam. I imam zaista tu sreću da su oni to samo podržali i stvarno me pustili da biram gde ću, šta ću. I tako i dan danas. Zaista imam tu sreću da šta god da sam do sada radio su zaista podržao. I mi uvek navijamo za tebe. Hvala mnogo što si bio ovde sa nama. Gledali smo malo pre spot nastup za pesmu Nedostupan. A drago nam je što si danas bio dostupan za nas. Da li postoji šansa da bi mogao da nam otpevaš još jednu pesmu? Mislim da si spremao nešto od Željka Joksimovića. Tako je, apsolutno. Poštovani gledaci, Boris Subotić. Znam taj osjećaj, znam kada mi nešto govori da treba taj je kraj. Znam, ruši se sve, a ja sam ovde, ovde zbog tebe. Tvoja kosa, tvoje usne, ruke neće da te puste, a ti bežiš kao lud. Da mi vratiš sve sta da me ubiješ, da uživiš.
sanjao sam ja, sanjao sa tobom tvoje snove, Boga molio da imam snage za sve želje tvoje. Jedino sam ja mogao da te vežem kad me ostaviš i zaboraviš još. Ma jedino sam ja sanjao sa tobom tvoje snove, Boga molio da imam snage za sve želje tvoje. Jedino sam ja mogao da te vežem kad me ostaviš, da se istog jutra sa mnom probudiš. Jedan jedini Boris Subotić i dve mnogo dobre pesme za početak emisije danas. Nastavljamo u zabavnom ritmu. Primećujete li da se sve više ljudi vraća analognoj muzici? Posebno su nam svima drage gramofonske ploče, a puštanje muzike na njima kao da ima neki poseban šarm. Naša Aleksandra je u prodavnici gramofonskih ploča i mislim da ima specijalnog gosta da vidim. Aleksandra, s kim razgovaraš? Hvala ti što si mi prepustio da ja najavim ipak sa kim razgovaram. Juče smo se takmičili oko toga ko će reći ko je moj sagovornik danas. Da, upravo da kažemo to, da se nalazimo u jednom posebnom prostoru. To je jedna specifična kafe prodavnica gramofonskih ploča. I kada uđete ovde, kao da vreme zastane onako na tren, vratite se negde u prošlost, u naše detinjstvo. Nove generacije nemaju, nažalost, tu priliku da, na primer, vide šta su gramofonske ploče. Ja u svojoj ruci imam jednu gramofonsku ploču grupe Zana. I sad vam je već jasno da je moj sagovornik iz grupe Zana, Zoran Živković, zvani Žika. Hvala vam što razgovarate s nama danas na ovu posebnu temu o analognoj muzici i gramofonskim pločama. Šta za vas predstavljaju gramofonske ploče? Pa to je onaj dodir sa mojim početcima. To je pre 43 godine kad je grupa Zana napravljena, krenula sa svojim prvim single pločom. Ovo što si pokazala je 87. godina. Čak i ja imam tu kosu, što je fenomenalno da mogu da se podsjetim kako sam izgledao. Šta je analogija? Analogija je po meni mnogo zdravija priča nego digitalija. Mnogo si morao da budeš veći i bolji muzičar, zatim uvežbaniji, jer nisi mogao da vraćaš ti koliko si hteo. Danas se to vraća koliko hoćeš puta, a onda je to bilo malo napornije, malo sporije. Ja se sećam da sam album Dodirni mi kolena i album Jabuke i vino snimao. Mislim da sam 9 meseci smo živeli u Švedskoj i Kotinija Varge snimali taj album, a drugi album smo živeli neki 7,5 meseci za taj drugi album, pa sad pogledaj, to ti je skoro 2 godine života si utrošio na snimanje. Danas se jedan album može, naravno nije poželjno, snimi se za nekih pa sat vremena. A šta mislite, kako su gramofonske ploče, kasnije CD-ovi, uspeli da prežive tu digitalnu revoluciju? Kao da su se opirale svim tim promenama i vremenu, i danas su nekako popularnije više nego što su možda bile prethodnih godina. To je odlična rečenica. No pa saram, nećete proći, gotovo. Ne daju se ploče, evo, kao što možemo ovde da vidimo. Postoje fanovi i ljudi koji vole da i dalje slušaju ploče, to je divno. Ne kažem ja ništa, da me ljudi ne shvate pogrešno. I digitalija ima svoju prednost, nema krckanja, puckanja i tako dalje, preskakanja. Ali u principu toplina, duša, to sve nosi ploča. Na neki način su i opipljive gramofonske ploče, imamo taj bliži dodir sa muzikom. Da, ti se vezuješ za određeni bend, za određenog pevača, pevačicu, skupljaš to, počinješ da pratiš, živiš maltene život, postaješ ozbiljan fan i opet podvlačim, isto to može i sa digitalijom, ali toplina je na strani ploče. Malo pre ste pomenuli, vi, grupa Zana, na našoj sceni postoji više od 4 decenije. Kako ste uspeli sve to vreme da zadržite te vrednosti koje ste negde zacrtali na početku i da opstanete i dalje i da imate isti kvalitet u ovom vremenu sada koje je na neki način drugačije? Hvala na komplimentima. Pa
kako bi ti rekao, mislim da je talenat presudna stvar u ovoj vrsti umetnosti, kao što je muzička umetnost, kao što je show biznis. Talenat je osnova, rad je odmah ta neka nadogradnja, moraš da si uporan, moraš mnogo da radiš i na sebi i da moliš Boga da te taj talenat koji je po meni Božji dar, da te drži svo to vreme koje ti provodiš u muzici. Zana je imala tu sreću da je pravila velike pesme, mislim da i danas pravimo dosta dobre pesme i to je jedini recept da opstaneš, ništa drugo, sve drugo je prevara, fejk. A kada je publika ima priliku da vas sluša uživo, možemo na digitalnim platformama, možemo i na pločama, ali gde uživo možemo da vas čujemo u narednom periodu? Ove godine smo mi imali, ja mislim, nekih 20 koncerata. Imamo sad koncert, recimo, na trgu u Bijeljini za Novu godinu. Tu će moći ljudi iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Srpske moći da nas čuju. Ja mislim da će to biti čarobna noć. Tako da, Srpska Nova godina, sve to, mislim, to sve zavisi od menadžera, ne zavisi od mene, veruj mi. Ali tu ste i to je najvažnije. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i na vremenu. Prijatno. Stefane, kao što si čuo sve ove novosti o grupi Zana, ali i ovoj nostalgičnoj priči o gramofonskim pločama. Na neki način gramofonske ploče imaju taj poseban šarm koji je neprolazan. Eto, toliko za ovo uključenje. Vidimo se uskoro. Hvala, Aleksandra. Definitivno imaju mnogo šarma. A sada, kako izgleda život deteta leptira? Koža im je nežna i fragilna, baš poput krila leptira. Zato ih i zovu deca leptiri. 10-godišnji Ognjen Bojković iz Obrenovca je dete leptir. Svaki napor koji učini ili grublji dodir nanosi mu bol. Nada za život bez bola dece leptira, njih manje od 40 u Srbiji, pojavila se u Americi. Kako se vodi bitka s ovom bolešću, podelit će sa nama Ognjenova majka Svetlana Bojković. Svetlana, hvala vam mnogo što ste došli danas. Mnogo vam znači da ljudi malo više saznaju o bolestu, ali i kako mogu da pomognu. Za početak, šta znači biti dete leptir? Deca leptiri imaju, prosto zove se bolest bulozna epidermoliza. Njima je koža toliko osjetljiva da se bukvalno najmanje trenje skida. Znači, da ga recimo povučem ili da recimo padne ili koža spadne ili se napravi bula koja se ispuni krvlju ili limfom i onda vi to morate da bušite i sanirate. Vaš sin Ognjen se bori od rođenja. Kako izgleda ta borba? Jer je to nešto što traje ceo život i nešto što mora da se tretira svakodnevno, je li tako? Tako je. Ognjen je rođen pre 10 godina bez kože na nogama. I pošto sam ga prirodno rodila, bilo mi još čudno što se sve trudnoće prošlo sa kako treba, nisam imala nikakvih problema, ali sam mislila se, rekao, možda plod nije razvio kako treba, nisam ni čula nikad za decu leptire. I onda me pedijatrijska sestra, odneli su ga tamo i rekli su da on ima buloznu epidermolizu. Ja sam posle googlala i tražila, naravno kao svaki roditelj kad ne znate ništa o tome, i uvek me upućivalo na Debru. To je organizacija roditelja dece sa buloznom epidermolizom. I prosto svakodnevno je to jutarnje i večernje previjanje, kupanje koje traje satima. Znači, možete zamisliti recimo da jedno kupanje traje od 4 do 5 sati. Eto. Vidimo sada neke slike ovde Ognjena tu u videozidu. Vidimo da izgleda voli da igra fudbal. Da li je u mogućnosti sada, vidimo da nosi zavoj tu oko ruke, oko noge, da li on može da igra sport sa drugom decom? Pa on ne može. Mislim, može on da igra sport sa drugom decom u smislu da ga druga deca čuvaju. Nema klasičnog fudbala. On može da šutira loptu koja je mekša, može da se igra u tom smislu i ima baš veliko razumevanje svog društva da bi ostvario svoje snove. Jer njegov san je da bude fudbaler, on obožava Cristiano Ronaldo, to je njegov ogroman san. A da on može da se bavi time, da može da trenira, ne može. Zato što je svaki, kažem vam, prosto svaka igra je potencijalna opasnost. On ne smije da se klacka, ne smije da se ljulja. Ništa što je da se spusti na toboga ni slučajno. Znači, skinuo bi kožu sa butina i sa zadnjice. Znači, to je prosto život, kako da kažem, konstantno ste vi u tenziji da se nešto ne desi, a i on je svestan toga da nešto ne može i prihvatio je to od samog starta.
Spominje se lek, ali zapravo to nije lek, to je više krema kao melem, to je nešto što se koristi kao tretman, ali ljudi možda ne znaju koliko je to skupo. Kako se suočite s time, kako se borite protiv bolesti kada je lek ili kada je tretman tako skup i koliko to zapravo košta? Sad ću vam reći nešto. Znači, pošto Ogenova dijagnoza generalno je teška i zahtevna i oni, to nisam rekla malo pre, ali ću reći, imaju ozbiljnih problema. Znači, to što se tiče kože, koža zateže, ako ne razvajate prsti, prsti se srastaju, prave se deformiteti stopala, deformiteti ruku, deca posle nekog vremena mogu da ostanu i u kolicima, nažalost, ali i pored kože je zahvaćena i sluzokoža. I pored te pasirane hrane koju jedu, oni imaju često diletacije jednjaka. Evo, Ognjen je imao treću, sad ga čeka četvrta u krajem novembra. A što se tiče te terapije koja se pojavila u Americi i koja se u Americi koristi od jula meseca, nisam, kako da vam kažem, iznenađena cifrom, jer je potrebno 76 miliona dinara godišnje. Nisam iznenađena cifrom zato što njega za njega previše košta. Recimo, taj Mepilex koji koristimo, mi recimo koristimo 2 do 3 listića Mepilexa za jedno kupanje, a jedan Mepilex recimo košta 9.000 dinara. Onda možete zamisliti koliko je to mesečnih troškova za previjanje. Onda smo i očekivali da će krema biti toliko skupa, ali je za nas velika nada i šansa jer se od te genske terapije rane apliciranjem zatvaraju na neki duži vremenski period. Kako vi skupljate novac? Videli smo ovde malo ovaj humanitarni bazar za Ognjena. Jeste uspjeli da skupljate pomoć od publike, od ljudi koji žele da pomognu? Ono što je generalno nama sad trenutno važno, mi smo poslali upit zdravstvenom sistemu Srbije. Mi smo pre 2 dana imali susret sa ministarkom Danicom Grujičić, profesorkom. Ona nam je obećala, znači, da će da prosto uradi sve da naša deca dobiju terapiju. Ja verujem u to. Mi prikupljamo novčana sredstva za Ognjena preko fondacije Budi human i pravili smo razne događaje, ali ljudi imaju razumevanje. Mi smo tek na 21% od skupljene cifre. Ja verujem da je ljudima to ogroman novac, pogotovo što se ne radi o leku nego o terapiji, ali verujte da mi verujemo i ljudima, verujemo i državi da će nam pomoći i da ćemo stići do tog cilja, jer verujte, za našu decu je ova terapija novi život. Znam da ste spomenuli sad, ako možete samo još jednom da objasnite, ljudi možda ne znaju to što mi vidimo kada je koža u pitanju, to je samo jedan deo bolesti. Ono, znači, rekli ste malo pre da Ognjen mora da konzumira pasiranu hranu. I tako da... je, on ne sme da, mislim, ne daj Bože, da kako da kažem, on nezamislivo je da pojede čips, da pojede nešto tako, to je oštro što bi mu iseklo unutrašnje organe. Znači, on jede samo pasiranu hranu koja je glatka i pored svega toga se jednjak sužava. Znači, njemu je na zadnjoj dilataciji jednjaka širina jednjaka bila 2 mm. Onda možete misliti koja količina može proći kroz taj razmer. Eto. Znači, prosto imaju svi taj isti problem, jer u našoj državi je ta deca su mahom sa distrofičnim oblikom. Ima neki koji su sa lakšim oblicima, ali to je prosto neka sad druga tema, jer oni generalno mogu da žive negde normalno. Naše deca su svih ovih 40 distrofične forme i to je vrlo, vrlo teško oboljenje. Da li ima više informacije sada? Da li je pristupačnija ta informacija oko bolesti nego što je bilo kada se rodi Ognjen? Kako ne, kada se rodi Ognjen, verujte mi, ja sam samo imala majke koje su mi pomogle, znači Miru, Snežu, Sandru, koje su meni davale informacije kako su previjale svoju decu. Ja nisam nikada imala priliku da vidim to na televiziji, da vidim na internetu i sad je sve to mnogo dostupnije, što je nama značajno i verujte mi. I s te strane nam je recimo pomogao zdravstveni sistem, nam je povećao materijal za njih, jer nisu ni oni verovatno znali sa čim se sve suočavamo. Znači, mi sad imamo i mogućnost da decu mnogo bolje negujemo nego što je to bilo pre, nažalost, recimo 10 ili 15 godina. I pretpostavljam da je isto takođe jako važno da i Ognjen zna kako treba da se pazi, jer ne možete vi da ga gledate u svakom trenutku svakodnevno. Kako reaguju i druge deca? Da li i oni znaju kako treba da budu nežni i kako treba da ga tretiraju, da kažem? Sad sam htjela da kažem. Znači, Ognjen ima stvarno sreću da je u sjajnom okruženju. On ima asistentkinju koja je sa njim, on ide u redovnu školu, to vam nisam rekla. On je 4. razred osnovne škole. Ima asistentkinju koja vodi računa o njemu, znači koja ga fizički štiti, koja mu nosi ranac, koja mu otvara pernicu, flašicu, preslači ga, obuva ga. Ona mora da bude tu i fizički da ga zaštiti na odmoru. Njegovi drugari iz odeljenja znaju kako da se ponašaju
jako lepo je to, jako lep je osjećaj kad znate da vaše dete ide u sigurno okruženje i da ga deca toliko vole da on jedva čeka da ide u školu. Recimo, za njega je kazna da ne ide u školu. Znači, bez obzira na sve što kaže čovek, ne, oni, mi recimo imamo jako ružne iskustva ako odemo van svog okruženja. Ljudi ga makom gledaju, čude se šta mu je, sklanjaju decu. Imali smo takvih raznih situacija, iako je svest podignuta, ali ljudi makom ne znaju. Ja ne zameram zaista, ali Ognjen stvarno ima sreću da živi u puno ljubavi sa svojim vršnjacima. I spomenuo sam na početku razgovora da u čitavoj Srbiji ima još manje od 40 dece leptira. Da li je Ognjen imao priliku da upozna i drugu decu koju boluju? Jeste, Ognjen je imao priliku da upozna drugu decu. Pošto se mi kao roditelji družimo i čujemo i komuniciramo, prosto i moramo da delimo informacije jer mi smo jednim drugima najveća podrška. Znači, kako da vam kažem, ako vi ne sa nečim živite, najlakše je da ja vas pitam kako ste to prošli, kako je to bilo, da li možete mi dati neki savjet. A ovako, generalno, kako da kažem, poznaje decu leptire, ali se sa njima ne druži. Nekako je, kako da kažem, njemu je lakše, mislim da je njemu kao njemu lakše emotivno da se druži sa decom koja su zdravije, da mu daju, eto, prosto malo elana da mu bude lakše. Hvala vama mnogo što ste došli danas da pričate o ovome i da naši gledalci malo više nauče o ovome i nadamo se i da pomognu, ali bih ipak sada ćemo jedan kratak predah, ali bi možda zadnju reč ipak ostavio za Ognjena. Ostanite uz nas. Donirajte i ostalim ljudima i ostaloj deci koje treba pomoć i pošalite im malo novca. Poštovani gledalci, gledate Jedan dobar dan. I sada kažemo 20 godina muzike. Zašto? Zato što je juče počelo u Beogradu jubilarno 20. međunarodno takmičenje solo pevača Lazar Jovanović, najveća operska smotra na Balkanu. U okviru 4 takmičarska dana publika će biti u prilici da u velikoj dvorani Kolarčeve zadužbine čuje i bodri mlade umetnike, kao i da prisustvuje pratećim programima koji je organizator udruženje Kulturni element pripremio. O takmičenju, kao i jubilarnoj desetogodišnjici kulturnog elementa, govorit će nam dramaturg, operski reditelj i direktor takmičenja Tadija Miletić i operska pevačica i laureatkinja takmičenja Mina Gligorić. Izvolite! Dobro nam došli. Hvala. Znači, ovih dana Beograd je, mogu bi se reći, centar operskog sveta ili bar kad je Balkan u pitanju, je li tako? Tako je, tako je. Tadija, prvo ću vas pitati i hvala što ste stigli na vreme. Došli ste iz Sarajeva, je li to danas ili sinoć? Da, ja sam sinoć kasno došao iz Sarajeva na evo ovaj jedan mali kratak prostor da prođemo o takmičenju, pa direktno u Pariz na drugi događaj, pa se vraćamo u Sarajevo da završimo predstavu. Tako da je ovo bio jedini mogući trenutak. Dobro, prvo pitanje je da li možete mene voditi sa vama. Prvo pitanje za vas, Tadija. Šta može publika da očekuje od takmičenja danas, sutra i preko vikenda? Eto, pre svega ta radosna informacija 20 godina postojanja takmičenja, od jednog školskog takmičenja do toga da evo sada imamo jednu veliku eminentnu grupaciju ljudi iz preko 13 zemalja koja se takmiči za niz važnih i lepih nagrada. Tako da je u stvari naš primarni poziv sada za vikend, kada ćemo imati gro najzanimljivijih stvari, pre svega od samih takmičara, kroz podeljenih, dakle, na niz kategorija, pa do onih najstarijih, koji su takođe i onda kasnije i nosioci, nadamo se, tih posebnih lepih nagrada. 20 godina muzike, ali ove godine su neke novine, je li tako? Tako je. Pre svega, glavna novina je u tome da smo na neki način pomalo reorganizovali nagrade. Te stoga od ove godine su te nagrade i imenovane. I imam čast evo da prvi put ekskluzivno kod vas najavimo medijski. Volimo ekskluzivno. Dakle, nagrade se od ove godine nazivaju po našim vrsnim operskim umetnicima Jadranki Jovanović, Radmili Smiljanić i Željku Lučiću.
koji su eto na neko naše zajedničko zadovoljstvo razumeli ideju ovog takmičenja, a to je da upravo sada u momentu kada su na jednim eminentnim i fantastičnim pozicijama u svetu opere, budu ti koji će moći u stvari da prenesu i narednoj generaciji kako je to napredovati, kreirati karijeru, biti jedan svetski čovek, svetski je naš. Mina, pitanje za tebe. Ti si, pored toga što si operska pevačica, ti si laureatkinja ovog takmičenja. Koliko znači ovo priznanje? Kako ne, ja sam zapravo dobila laureat kada je to takmičenje koje već traje dugi niz godina preuzela organizacija Kulturni element. I to je bilo otprilike na kraju mojih studija, a sada u nedelju imam još veću čast i priliku da otvorimo jedan novi format, a to su razgovori, dakle, gde ću ja moći da podelim sa polaznicima, mladim ljudima, s obzirom da pevam i u operama, i u mjuziklima, operetama, dakle, više muzičko-scenskih formi, da mogu da podelim s mladima to iskustvo. Pridružit će nam se i mladi operski reditelj Mario Pavle Del Monaco, koji će takođe držati jednu svoju, da kažem, ne radionicu, ali razgovor, delit će svoje iskustva, s obzirom da se vratio tek iz Nemačke, a ja sam ovde već, da kažem, aktivno na sceni 7-8 godina i u toj 2019. godini sam u 9 naslova čak debitovala u toku te jedne godine, tako da cilj tih razgovora je da dođu mladi ljudi, da postavljaju pitanja i da s njima podelimo ta iskustva kako početi posle velikog uspeha, recimo, na takmičenju. I ovo je zapravo najveća ovakva smotra na Balkanu. Da li vas raduje to što je opera i ne samo i dalje živa, ali pogotovo kad je nešto živo i dalje kod nas, onda smo baš ponosni. Pa to je nama glavni cilj. U suštini, evo, otud je ovo Mine sada divno lepo najavila ovi razgovori. Pored samog tog takmičarskog dela, jednako je važno razviti tu informaciju da to samo takmičenje samo po sebi nije toliko bitno koliko je bitno podeliti iskustva i zajedno kreirati jedno lepo umetničko-scensko delo kao što je opera u kojoj učestvuju desetine ljudi koji dišu kao jedan kako bi se napravila jedna divna, lepa scenska umetnost. I otud je bilo važno da ovi razgovori eto, u formi pre svega soprana i operskog reditelja koji su tu kao, da kažem, ključni elementi kreiranja, da započnemo jednu celu seriju predavanja koja će se nastaviti tokom cele godine do narednog takmičenja. Iako se ovo održava u Beogradu, međunarodni žiri, znači dolaze iz, koliko sam ja vidio, iz Slovenije, iz širom regiona. Tako je, imamo žiri je međunarodni, evo ja mogu da inicijalno preletim. To su, dakle, pre svega žiri podeljene za mlađe i starije uzraste. U kategorijama za mlađe uzraste su Valentina Taškova, Sanja Erceg-Rekalo i Dita Garčević-Koželj, a u starijim kategorijama su tu Ulf Bestlein iz Austrije, Marija Temeši iz Mađarske, zatim Miljenka Grđan iz Hrvatske i naše kolege Nikola Kitanovski i Nikola Mijailović, koji su naravno vašoj publici i vašim gledocima dobro znani. Dobro, a pitanje za kraj, da li je istina da se ovo završava u nedelju ili se završava kada Debela dama zapeva? Je to? Ja više ne znam, da li je to istinito ili se o te Ja imam još bolji komentar, ne završava se uopšte. Mi ovim počinjemo jedan divan ciklus dešavanja koncerata koji se nastavljaju posle kasnije edicijom Pobednici, gde ti nagrađeni ljudi tokom cele godine dobijaju nagrade, besplatno pevaju za beogradsku publiku, tako da je ovo početak jednog velikog ciklusa koji se završava tek naredne godine sa početkom 21. takmičenja gde sve opet kreće. Želeli bismo se još veće. Tako je, da ovo bude prilika za sve mlade ljude da se prijave. Evo, ja sam odatle počela, pa svoju karijeru nastavila. Tako da to nije samo zvanično jedno opersko takmičenje. Treba svi da čuju za to i da podržete mlade ljude. Da ovo baš bude jedan sutra operski festival, što pretenduje da bude, dakle da se prosto različiti formati tu uvidene. Lepa poruka za kraj. Rekli ste da besplatno pevaju za srpsku publiku. Neko ko, jel veš da vi pevate besplatno za beogradsku srpsku publiku? Ne, već vidit ćemo sada. Neko ko peva za publiku svakako koje gleda emisiju Jedan dobar dan, to je Jedan dobar bend. E, da slušamo malo sada Ove noći jedna žena. Voleo i cenu svog života, sada samo tugu večno skriva. Bezbroj puta vraća se i krene, da opet dođe njoj uz prozore njene. Ljubio je njenu kosu plavu, želeo da ima zvezdu sjajnu.
sada skriven u senci od ralja. On se seća njenih milovanja. Ove noći jedna žena mirno spava, na jastuku rasuta joj kosa plava. U tišini doma svoga mirnog zdanja. Ove noći jedna žena nešto lepo sanja. Ove noći jedan čovek nekud luta, na čas isli da je stigo na kraj puta. Ove noći jedan čovek tužno bdije, dok iz lice umorno mu hladna kiša lije. Svog života sada samo tugu večno skriva. Bezbroj puta vraća se i krene, da opet dođe njoj pod prozore njene. Ljubio je njenu kosu plavu, želeo da ima zvezdu sjajnu. Sada skriven u senci od granja, on se seća njenih milovanja. Ove noći jedna žena mirno spava, na jastuku rasuta joj kosa plava. Ove noći jedan čovjek tužno bdije, dok iz lice umorno mu hladna kiša lije. Dok iz lice umorno mu hladna kiša lije. Band. I Filip Pat, Filipe, ti si mi dužan sada. Ako meni prestane da radi mikrofon, da uskočiš da mi držiš. Ja, može? Ne treba, radi. Moja sljedeća gošća vam možda ne izgleda poznato, ali definitivno zvuči poznato. Slušamo je na radio i televizijskim reklamama, ali i crtanim filmovima. Došlo je vreme da povežemo lice sa glasom. Sa mnom u studiju Maja Miralem. Maja, dobrodošla. Pre svega, rekao mi Marko Tanacković da ti pevaš pored svega toga, je li tako? Ne, ja ne pevam. Nemoj da brineš. Neću te natreti da pevaš. A pre svega, kako, ajde za početak ovako, kako od novosadske atletske staze do audio studija? Veruj mi, da, nazovi sreća, sudbina, ne znam kako. Ali moja priča počinje tako što upoznajem, sticajem okolnosti, Mićka Ljubičića u pozorištu posle njegove predstave. I pošto sam se ja ranije bavila imitacijama i on je video neke moje imitacije i pozvao me u studio da pročitam nekoliko reklama i očigledno prepoznao tu moj potencijal i poslao me na časove dikcije u Radio Beograd, kod spikerke Radio Beograda, Dušice Mijatović, sa kojom sam radila dikciju 6 meseci. Znači, to je tehnika glasa, različite tehnike, znači tehniku čitanja vesti, tehniku čitanja reklama. E sad, to možda zvuči kao, pa dobro, mislim, znam da čitam, znam da govorim, šta je sad tu teško, mislim, ajde sad stani ti, eto. Ali nije tako, kao što znaš. Nije lako, nije jednostavno. A tu su i crtani filmovi, je li tako? Tu su i crtane filmove sam manje radila. Više sam se fokusirala na taj spikerski deo i voice-over, odnosno reklama. A zato reklam. Za jedan film si imala, čekaj, da to beše 6 uloga u suštini. 6 uloga, da. Vidim, dobro si informisana. Pa trudim se da budem informisana. Jeste. 6 različitih likova i onda ne znaš nikoga glumiš, ni šta govoriš posle snimanja, tako da. Koji ti je bio najveći izazov do sada kada je u pitanju ovog posla? Mislim, kako, da li to kad snimaš reklamu, da li moraš da imitiraš nekoga, da koristiš neki glas koji nije tvoj? Pa trudim se da ne imitiram. Trudim se nekako svoj izraz da imam. A što se tiče izazova, pa možda recimo te glumačke reklame kada treba nešto da se odglumi, ali stvarno ja volim svoj posao, tako da koji god izazov da dođe, izađem nekako iskusnija iz toga.
Vidimo sada, vidjet ćemo sada na video zidu, ima jedan dio gdje su ljudi pomislili da si ti stvarno spikerka na razglasu kada ljudi idu vozom za Novi Sad. Stajalište, Novi Beograd. Znači... Poštovani putnici, Srbija Voz želi vam prijatno putovanje. Hej, mama! Ali evo, ovo je nešto drugo. Ali sada pitanje, da li, znači ti zapravo nisi to snimila, nego ljudi su pomislili da si stvarno to ti. Da, ljudi su pomislili, sad verovatno ćemo vidjeti navigaciju. Evo je. Skrenite desno, nastavite pravo. Ovo je dobro. Ovo mi je dalo neku ideju, ne sam se da otkrijem. Ali verovatno su to i neke zanimljive anegdote u ovom poslu. A ja, naravno da ih ima. Recimo, imam jednu anegdotu sa mojom drugaricom koja me pozvala jednom na telefon i ja sam htjela da napravim foru, pošto voli da sluša moj spikerski glas. Ja sam htjela da napravim foru i podigla sam slušalicu i rekla sam: korisnik trenutno nije dostupan, molimo pokušajte kasnije, hvala. I ona je samo kako je prekidala vezu rekla: zvaću je kasnije, nije dostupna, i prekinula mi vezu. Ili recimo, desi se da ljudi koji me ne poznaju uživo, već čuju da se bavim ovim poslom i to i čuju neke reklame, i onda kada me upoznaju uživo, misle da tako pričam. I ja kad kažem svojim glasom: zdravo, ja sam Maja, pa ti ne pričaš kao s reklame, valjda očekuju da im kažem: zdravo, ja sam Maja. Jako je važno u ovoj karijeri da neko prepozna taj talenat. A ti si to sama, ja mislim, prepoznala kod sebe kad si bila mala. Jel istina, ti si mnogo volila da gledaš predstave i posle svake predstave si se popela na binu i onda krenula nešto da izvodiš nešto svoje, ili tako? Da, to je to, valjda to je ta ljubav pred javnog nastupa i tako dalje. A šta si tada, mislim, koliko si imala tada godina? Pa ja sam prvi put ušla u pozorište sa 3 godine. Tata je zaslužan za to. Tako da sa 3 godine sam ja nekako želela, to je u početku gluma, a kasnije kada sam stala pred mikrofon, onda je to bilo to. A kako izgleda na nastup jedno, mislim, deteta od 3 godine za koje se popne na binu? Pa mislim, sloboda, ono, ja sam tu izvodila, šta sam stigla. Jel smeš da otkriješ, da li snimaš još nešto, sada, mislim, neku ulogu za neki film ili šta radiš, ili kako štediš svoj glas? Jel si smela danas da razgovaraš s ljudima prema što si ušla u studio kad ideš dalje posle da snimaš nešto? Da, trudila sam se danas da budem. Ali znaš kako, ja sam ti štreber po pitanju pripreme. Za kada snimam i pre ove emisije sam se pripremila, radim vežbe artikulacije. Tako da pre svakog snimanja se ja pripremim, radim dikcijske vežbe. Tako da, eto to. Eto, ja imam sada jedan izazov za kraj razgovora. Samo ću da vidim, jer znam da si dobro imitirala glas za navigaciju. Mi znamo da imamo nekad problem ovdje kada nam dolaze gosti, iako imamo super ekipu koja stoji tamo iza scene, da ih vodi tamo do studija, da ih dovede ovdje. Mi imamo problem nekada kad probu sami. Pa ako vi možete samo da objasnite kako bi, recimo, kad uđu u zgradu, sad možete da gledate slobodnu kameru ovamo i da čitate ove instrukcije kao da je za navigaciju. Kamera 3, evo ovamo. Tamo, jel, 3? Da. Jel, ovo je instrukcija kako prođu do studija? Da, tako je, navigacija. Prođite porternicu do lifta. Produžite do lifta i do 3. sprata izađite. Produžite 10 metara. Skrenite levo i došli ste do vaše destinacije. Bravo, može na aplauz za Maju. Hvala mnogo, Majo. Nadam se da ovo nije bio neki pretežak izazov. Ne, ja to volim. To i mi volimo što si to savladala. Ja to tako ne bi mogla. Drago mi da je bilo uspešno. I sada ljudi znaju kada dolaze kod nas kako da dođu do studija. I dalje pričamo sada o muzici i o zvuku i sve ono najlepše u životu. Sada o jednoj od najvećih svetskih pop zvezda. Slavnom Robiju Williamsu. Da vas obradujemo, izašao je dokumentarac od 4 epizode gdje ćete iz drugačijeg ugla upoznati Robija Williamsa. Naša Aleksandra Todorović je već pogledala epizode i u narednoj priči nam donosi kratak sadržaj. When I joined Take That, I was 16. It was insane. Imao je samo 16 godina kada se pridružio grupi Take That, nakon čega je usledila velika popularnost. Godine traženja samog sebe, sazrevanje, odrastanje. Svetska pop zvezda Robbie Williams je već tada pokušavao da ubedi sebe da je spreman na svaki korak koji ga je čekao i da nema nazad. Danas kaže da je njegova slava sama po sebi bila igralište, na kom je samo hteo da se zabavlja.
Osjećam se veoma srećnim što radim ovaj posao. Srećan sam zbog onoga što doživljavam. Sve to doživljavam zapravo zbog sreće koja mi je data. I da, slava je sama po sebi mentalna bolest. Ali ono što radim, kako se ljudi ponašaju prema meni, kakav je to neverovatan osjećaj. Slava je posljedica toga na koju mislim da se nikad ne možeš naviknuti, savladati ili normalno živjeti, ali sve ostale stvari su fenomenalne. Nakon odvajanja iz benda Take That kod Robija Williamsa javio se strah od novog i nepoznatog. Teško mu je palo nošenje sa slavom, a mučilo ga je i pitanje kome verovati u okruženju. I tabloidni novinski naslovi negativno su uticali na njega. Borba sa alkoholom i narkoticima, njegov strah, nakon nekoliko godina prerasli su drugi problem, depresiju. Tada je imao samo 22 godine. Ovaj slavni pevač uz osvrt na svoj život kaže da nijedna mlada zvezda ne izraste u ravnoteženu osobu. Svoje strahove i probleme Robbie Williams je tokom karijere potiskivao jer je morao da izađe pred publiku. Umjesto da ostane zatvoren, birao je da se bori, pa se kao Feniks uvek ponovo dizao iz plamena. Kroz 4 epizode dokumentarne serije Robbie Williams se vraća u prošlost i retrospektivno ulozi naratora komentariše svoju karijeru dugu 25 godina. Robbie Williams je fascinantan, on je intrigantan, on je kontradiktoran. On oličava toliko kulturnih momenata za nas. Ali u isto vrijeme on je čovjek, oštećen koji se bori baš kao i svi mi. Mislim da je privilegija što imam mogućnost da prikažem takvu vrstu karaktera. Ova dokumentarna serija predstavlja sjajnu priliku da Robija Williamsa upoznamo iz drugačijeg ugla. On sada uspješno kontroliše svoj životni narativ, a publici kao da nikada nije bio bliži. Pratit ćemo taj film. Moj gost, sljedeći gost, je dokaz da revolucionari nisu stvar prošlosti i da i dalje žive među nama. Ali u pitanju je revolucija zdravlja, dijabetes revolucija. Cilj je da se pomogne oboljelima od dijabetesa širom Srbije, kako starima, tako i mladima. Prema podacima Ministarstva zdravlja, oko 5.500 dece starosti do 18 godina boluje od dijabetesa. Kako mi da im pomognemo i kako da svi budemo deo revolucije, reći će nam Dušan Rajić. Dolazak u studio koji smo vidjeli ovdje sa ovoj emisiju. Hvala. Ako možeš sada poslovati, lepo. Eto, jel se to računa kao čučanje sad? Nama treba milion. Ovo je još jedan. Sad smo za jedan čučan bliže milionu. Dobro, znači današnja tema milion čučnjeva sad za vikend. Ajde krenemo od toga prvo. Zašto je to tako bitno? Kako sve to izgleda? Kako mogu ljudi da učestvuju? To je možda najvažnije. Pa evo ovako, u Srbiji zapravo više od milion ljudi bole od dijabetesa i brat i ja smo osnovali još pre 5 godina organizaciju Dijabetes Revolucija i sada smo osmislili tu kampanju Milion čučnjeva za milion ljudi sa dijabetesom. Da ukažemo na položaj ljudi sa dijabetesom u našoj zemlji i da na taj način svako može besplatno da donira taj jedan čučanj i da bude deo te velike kampanje. I vrlo jednostavno, potrebno je samo da se snimi jedan čučanj i da se onda to okači na Instagram i tu ljudi onda mogu da označe našu stranicu Dijabetes Revolucija, koja sada već ima skoro 30.000 pratilaca i nema ko nam sada nije podržao. Od, recimo, jako bitna informacija je da od danas cela fudbalska liga prva, svi fudbaleri će danas izaći ovim majicama Dijabetes Revolucija. Ja sam i tebi ponovno na poklon. O, hvala da vidim. Evo. Evo, da vidim, ja ću to lepo da nosim posle. Evo da vidim, Dijabetes Revolucija, čekaj, evo, možda slika to. Važna poruka, a sada, to što ljudi možda ne znaju, ti dolaziš iz pozicije autoriteta kada je ovo u pitanju, ne samo zbog toga šta ste sve radili oko dijabetesa i da bi digli svest oko bolesti, ali već o tome što ti od svoje 18. godine boluješ od dijabetesa, ali to je tip 1, samo da napravimo razgovor, tako? Jeste, jeste. Jako je bitno da ljudi znaju, znači ta osnovna dva tipa dijabetesa su dijabetes tip 1
koji mogu da dobiju i mala deca, koji većinom i imaju mala deca, i onda se, on se dobija u toj nekoj, da kažem, u mladosti. I tu je uglavnom faktor genetika, neki virus može to da izazove, a ovaj dijabetes tip 2, on se dobija vremenom od stresa, lošeg stila života, nepravilne ishrane, sedentarnog stila života, da ljudi prosto su neaktivni, što samim tim dovodi do sarkopenije, do gubitka mišićne mase koja kasnije vodi i u osteoporozu, gde slabe kosti, gde ljudi dobijaju sve više masnih naslaga, sede, i prosto aktivnost je tu jako bitna. A što se tiče autoriteta, zapravo, brat i ja smo dobili jedno veliko priznanje, gde smo sada postali deo naučnog tima države Kine i gde ćemo sarađivati sa najpoznatijim kineskim endokrinolozima na njihov poziv, tako da prosto oni su bili oduševljeni našim znanjem, jer dijabetes je jako podmukla bolest. Znači, nisi rekao negde idealna bolest jer te tera da živiš zdravo. Zdravo, jeste, jeste. Sa te strane, dijabetes je, ovako, dijabetes tebi objavi rat. I kaže, od danas imaš dijabetes. I ti sad imaš dve opcije. Jedna je da ako živiš zdravo, bit će sve super. A druga, ako ne obraćaš pažnju na nivo šećera i sve ostalo, onda jako brzo dolazi do propadanja organizma. E, tu dolazimo do dva najbitnija faktora kako to sprečiti, a to je dovoljan broj traka za merenje nivoa šećera u krvi. I ja sad evo i ovim putem želim da se zahvalim i našem Ministarstvu zdravlja i Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, koji su uslišili naše molbe, naša vrlo agresivna kampanja Bolje trake nego štake. Gledali ste bolje prilike da... E, to je ta slika. Ovo je gde sam ja sebe uradio u Photoshopu. Ovo sam desno ja bez traka i bez senzora. A ovde ja, da kažem, zdrav, hvala Bogu, dajem mom drugom potrebne trake. Znači, naša država je odobrila sada trake za milion ljudi, što je neverovatna stvar. I u tom sistemu mi smo sada, naš zdravstveni sistem je mnogo bolji nego američki zdravstveni sistem, jer tamo ljudi nemaju čak ni dovoljno insulina. A mi sada ovde imamo, znači, tamo postoje kampanje gde se traži insulin za sve. A mnogo ste dobro to objasnili jednom, da ljudi razumeju zašto su ove trake toliko bitne. Imao si jedan primer za džunglu, je li tako? A, da, da, da. Pa da, zapravo, šta je dijabetes? Dijabetes je kao da zamislite ste negde u džungli i da vas ujede zmija i vama je potreban protivotrov. Ako date previše protivotrova, umirete. Ako date premalo protiv otrova, opet umirete. E, pa ne morate da zamišljate, to je dijabetes. E, insulin je taj protiv otrov koji ljudi s dijabetesom moraju da daju da bi preživjeli. Jer ja sada moram da razmišljam kakav mi je nivo šećera kad dolazim u emisiju. Koliko ću dugo biti u emisiji. I onda, da bih ja mogao da znam koliko tog protiv otrova, odnosno insulina da dam, meni su potrebne trake za merenje nivoa šećera u krvi i najsavremeniji senzori za merenje nivoa šećera u krvi. Šta je senzor? Senzor je kao jedan beli bedž koji ovako bude nakačen, recimo, na ruci. Tu se predlaže kao najsavremenije mesto, mada može biti i na stomaku i na boku. I ja onda putem mobilnog telefona mogu sve vreme da pratim kakav je meni nivo šećera. I sad, taj senzor ima alarm. Znači, zato što ljudi sa dijabetesom, njima, napravo nama, može da padne nivo šećera tokom noći. A kada padne nivo šećera tokom noći, može da dođe do hipoglikemijske kome. I tu ljudi mogu da ostanu na mestu mrtvi, ili da ako se probude sa jako teškim posljedicama, slepilo i tako. E sad, mi smo iz tog razloga, brat i ja, kao Dijabetes Revolucija, napravili peticiju da sva deca u Srbiji do 18. godine, a onda i stariji, mi koji imamo tako stariji jer i mi želimo da se ostvarimo kao roditelji i potrebni smo svoje deci, da i mi imamo pravo na te senzore. Trenutno u Srbiji mali broj dece ima pravo na te senzore, ali u našoj zemlji postoje najsavremeniji senzori. Naš cilj je sad, koje naša zemlja nama država omogućila, i opet kažem čestam na tome i Ministarstvu zdravlja i Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. E sad samo moramo to da omogućimo svima, jer zapravo 5.500 dece do 18. godine ima dijabetes tip 1. I na godišnjem nivou to je 6 miliona eura da mi obezbedimo da ta deca, one su nam prva, znači goruća, da ta deca imaju te senzore, jer njihovi roditelji su u velikom problemu. Da misli da moraš da imaš malo dete i da ti non stop razmišljaš kakav mu je šećer. A ovaj senzor omogućava, dete ima senzor i onda roditelj sedi kući i vidi kakav je detetu šećer u školi.
jer mi smo imali slučajeve ozbiljne diskriminacije gde su nastavnici neki, naravno, svaka čast, nastavnici su, naravno, prva, da kažem, odbrambena linija ljudi koji treba da edukuju decu, ali, nažalost, ono, u svakom žitu ima kukolja, pa tako i u toj profesiji. Postoje nastavnici koji su prosto deci branili, koji brane da mere nivo šećera na času, ili tere da idu u WC, ili recimo, bio je skoro slučaj da je nastavnica muzičkog imitirala dete, pošto dete imalo taj senzor koji na ruci mora da prođe telefonom da izmeri. I onda nju imitirala kako ona to radi, što je stvarno. A to što je možda ohrabrujuće kada je u pitanju ova akcija, vidim da videli smo sada kako su građani Srbije širom Srbije poslali snimke kako oni rade čučnjeve sada i vidimo da su priključili i poznati ljudi kao što su Nikola Rokvić, Nebojša Drugalić. Koliko vam je to značajno? Pa to mnogo znači. Pre svega tu su nas prvi podržali Nebojša Drugalić i Nikola Rokvić, koji su inače naši i vežbači i veliki prijatelji. I zaista njihova pomoć je neprocenjiva, jer to su ljudi čistog srca, iskrene duše i onda se to prepozna. Prepozna se i zamisli koliko sada samo znači. Recimo, ja sam siguran da sada, dok gledaju ovu emisiju, mnogi roditelji dece su bukvalno u suzama, jer ja znam koliko njima znači da se priča o dijabetesu i tebi neizmjerno hvala danas na ovom pozivu, jer bukvalno ovim današnjim gostovanjem ti nam pomažeš da spašavamo živote dece i RTS ceo kao televizija. Tako da hvala vam puno na ovoj prilici, jer kažem, nama je samo sada cilj, mi se 12. novembra, to je sada u nedelju, tačno u podne, revolucija u Knez Mihajlovoj u srcu Beograda ispred tržnog centra Rajićeva. Tako da tu će se potpisivati peticija da svi građani mogu da dođu. Mi smo čak obezbedili autobuse za decu iz Kraljeva, Čačka, Kragujevca i centralne Srbije, a za ostale građane mogu da dobiju plaćenu autobusku kartu koju žele da dođu. Tako da sve informacije o tome mogu da nađu na sajtu diabetesrevolucija.rs ili na Instagram i Facebook stranici Diabetes Revolucija. I da tamo ćemo svi da se okupimo u što većem broju. Pozivam i tebe da nam se pridružiš. Ja ću da dođem tamo, naravno. Ja ću gledati da svratim, samo ne znam koliko ću moći da radim čučnjeva tada. Jedan čučanj nam je dovoljan. Jedan čučanj može promeniti svet. Pa idi, ovo može biti dobar slogan. Jedan čučanj zaista može promeniti svet i može spasti živote naše dece. I zato, kaže, nedelja u podne pozivamo sve građane da nam se pridruže, da svi zajedno uradimo taj čučanj za decu i da otpišemo tu peticiju. Biće puno i poklona. Obezbedili smo majice za decu, obroke za svu decu iz centralne Srbije koje dolaze, jedan zdrav obrok, piletina, pirinač, zelena salata i da će prosto deca znati koliko tačno taj obrok sadrži ugljenih hidrata. Jer deca moraju da znaju, i svi ljudi sa dijabetesom, koliko hrana sadrži ugljenih hidrata. E, kada mi znamo, recimo, hleb na 100 grama ima 50 grama ugljenih hidrata, onda se tačno insulin dozira prema toj količini ugljenih hidrata i trenutnom nivou šećera. Ali ne samo to, nego kakva je insulinska osjetljivost u tom periodu dana i kakva je individualna insulinska osjetljivost baš tog pojedinca koji ima dijabetes. Tako da, zato kažem, dijabetes je jako podmukla bolest. Često ljudi kažu kao stanje. Dijabetes nije stanje. Dijabetes je zaista bolest, ali dobrim monitoringom i ako imamo trake i senzore, mi zaista dijabetes možemo da pobedimo. Zato ovo je veliki apel na sve naše institucije, jer zaista kada su u pitanju ovi senzori za decu, tu prosto nema prostora za pregovore. Jer ovog momenta neko dete može da padne u komu. Zato što nema šta da ga upozori da mu pada nivo šećera. Recimo, dete hoće na fizičko, radi fizičko, nije ono neko lenjo, dete hoće da izbere fizičko, ali ima dijabetes. I njemu ovaj senzor, zato što je prikačen na telo i meri sve vreme konstantno nivo šećera, on će bukvalno alarmira mobilni telefon i telefon pišti. I automatski dete zna da treba da popije sok i nakon toga može da nastavi sve. Ali mi ako nemamo to, mi ne možemo da sprečimo te tragične posljedice, jer samo jedno padanje u tu hipoglikemijsku komu našu državu i naš zdravstveni sistem košta više od 300.000 dinara. Da. Znači, to je mnogo više nego da to dete koristi senzore više godina. A ono što je najvažnije, hvala mnogo što si došao danas. Hvala za sve što radite. Hvala, ti i brat. A mi se gledamo onda u 12 sati u Knez Mihajlovoj. Ja se spremam do tada, ali ostajte ovde sa nama još malo, ali još jednom da podsjetimo da slanjem poruke 1525, znaš jednom, 1525 na broj 3030 pružate pomoć desetogodišnjem Ognjenu Bojkoviću o kojem smo pričali danas.
A sada, predstava Mišolovka u izvođenju amaterske pozorišne grupe Artisti po stoti put je izvedena u Takovskoj ulici u Beogradu. Ovim povodom artisti su organizovali i proslavu ovog jubileja koju je prisustvala naša Ana Jakovljević. Predstava Mišolovka izvedena je po motivima romana Agate Kristi u Londonu 1952. godine. Postala je svetski fenomen jer se smatra najduže igranim pozorišnim komadom svih vremena. Do sada je odigrana više od 26.000 puta. A ovih dana u Beogradu po stoti put je izvedena predstava Mišolovka. Do ovog jubileja amaterska grupa Artisti došla je za samo dve godine. Trenutno se nalazimo u Takovskoj ulici, broj 17. Ovo inače jako staro zdanje, je još datira od 1894. godine. Od tada ništa nije renovirano, sve je u tom autentičnom stanju kako je bilo. Kuća je pripadala inače porodici našeg čuvenog pesnika Milana Rakića. Tako da je ona i pod zaštitom države, u stvari jedan muzejski, da kažem, ovaj primerak. A večeras je obeležavanje 100. izvođenja naše predstave. I povodom toga smo mi pozvali naše gledalce, dakle publiku koja je već imala priliku da vidi Mišolovku, i oni ovde mogu da prisustvuju u određenoj izložbi naših kostima i nekih sitnih detalja, rekvizita koje mi koristimo u našoj predstavi. Predstava je velika enigma. Dosta ljudi ne zna o kakvom konceptu se radi dok ne dođe na predstavu. Gospodine majore, dozvolite da vam pokažem put do sobe. Hajde da pogledamo vašu sobu, dođite. Prema izveštaju policije, zločin se dogodio u jednoj od onih slepih ulica koje okružuju gradsku baštu. Na predstavi bude samo 20 ljudi. Na staroj lokaciji gde smo započeli ovaj projekat bilo je svega 10 osoba. Ovde je to slučaj da bude samo 20, međutim zbog te intimne karakteristike predstave to je trenutno najveći broj. Zato se dolazi teško do karata. Ovo je neka vrsta, da kažem, imerzivnog iskustva gde ljudi dolaze i samim tim ulazići na vrata pristupaju jednoj krimi priči, da kažemo, koju je napisala tada Agata Kristi, sad režirala Sofija Ristić, malo posrbila za potrebe našeg podneblja. Artisti su grupa mladih umetnika, kako kažu prvenstveno prijatelja, koji su se okupili 2021. godine i tada izveli po prvi put predstavu Mišolovka. Nismo, dakle, pravi glumci, da se tako izrazim. Imamo do duše dvojicu kolega koji su profesionalni glumci, a mi ostali smo medicinski tehničari, zubni tehničari, arhitekte, pravnici, ekonomisti, filolozi i tako dalje. Neki od nas se poznaju još iz detinjstva, kada smo pohađali neke školice glume zajedno, a ostatak smo upoznali na jednom projektu pri Fakultetu organizacionih nauka još 2015. godine. Potom je usledila jedina audicija koju smo do sada raspisali, 2019. Tu je došlo, priključilo se još članova. I eto, sad nas ima oko 20-ak, konkretno u Mišolovci glumi 12-oro njih. Nemam lekara. Gospodine, vaša žena me poziva u sobu. Nedaleko mjesta zločina naišli smo na beležnicu u kojoj se krije adresa. Kako mladi umetnici kažu, Mišolovka je nastala sa željom da naprave nešto novo i žanrovski i vizuelno. Kreativna energija, neobičan prostor i predan rad ovih mladih ljudi stvorili su jednu novu priču na čije izvođenje publika čeka da kupi kartu nekada i preko mesec dana. A na kraju predstave vreme je za fotografisanje sa publikom. Putovanje karavanom već zvuči atraktivno, ali naša sledeća tema je više od turističke avanture. U pitanju je pesnički karavan koji će u periodu od 13. do 20. novembra posetiti 10 srednjih i jednu osnovnu školu kod Šapca i Kragujevca i onda do Novog Sada i Leskovca. U svakoj poseti će biti moja sledeća gošća i još jedan mladi pesnik ili pesnikinja koji učestvuju u projektu. Pre nego što otputuje, karavan se parkira ovde kod nas, a moja gošća je Radmila Petrović. Dobro nam došla. Jednom si nešto mnogo lepo rekla i moram da citiram. Rekla si da mora narod malo da se privoli za kulturu, pa tako i za poeziju. Kako ćete ovom akcijom da približite mladim ljudima poeziju?
Doći ćemo kod njih, oni će čuti na početku dva performansa, dva pesnika, odnosno pesnikinje koje budu videli. Mislim da će imati prvi put možda šansu da čuju poeziju živih pesnika, da im pesnici budu savremeni koji zaista nastupaju, objavljuju u samoj učionici. Mislim da će mladima to prosto biti zanimljivo. Mislim da će čuti jezik današnjice, ono što oni mogu da čitaju u čitankama je nekako neki jezik koji je star bar 100 godina, mrtvih pesnika. I nekako kažu kad jednom u jeziku sve bude, kad jednom jezik bude u redu, sve će biti u redu, u smislu jezik odražava društvene tokove. Oni ako ne čuju jezik današnjice u pesmama, neće im to toliko biti zanimljivo. Zapravo tako jeste, jezik današnjice nije stvar samo prošlosti. Da li je možda to problem u školama, se nekada tretira poezija kao morate samo da zapamtite ovo i ljudi ne osete šta se zapravo tu napisalo? To je bilo moje iskustvo iz srednje škole. Ja sam tek na kraju četvrte godine i sestrine čitanke zapravo za četvrtu godinu pročitala jednu savremenu pesmu koja se ne rimuje. Nisam je čak ni razumela. To je bila neka pesma Midoraga Pavlovića i svidala mi se ta magija. Mi želimo da odemo, da oni osete tu magiju, da ne misle da je poezija samo neka nacionalna tematika, samo neka pravoslavna tematika, da to mora da se rimuje, da to mora mnogo da se analizira. Mi ćemo otići, izložiti im prosto prvo svoju poeziju, pričat ćemo sa njima o poeziji, što oni misle da je poezija, pa da li to mora da se rimuje, da li oni znaju neke pesnike, pesnikinje koji su živi danas, da li nešto čitaju. Prosto mi ćemo otići da im se prikažemo, ali da vidimo i njih. Mislim da za mlade ljude je bitno da budu viđeni. Znam da još nije otputovao karavan, ali da li si imala priliku da razgovaraš sa mladim ljudima o poeziji i ako jesi, šta su ti oni rekli? Mladi ljudi uglavnom nisu upoznati sa tokovima savremene poezije i to je prosto i ideja prosto ovog projekta da dođemo u te škole. I malo pesnike, obučavali smo ih i svi smo bili obučavani da malo budemo življi u tom nastupu, da malo budemo neposredniji sa đacima i u izvođenju svoje poezije. Ono što je dobro jeste da trenutno u Srbiji poezija je ponovo u modi. Mladi ljudi se nekako vraćaju ka poeziji, pa makar toliko da na Instagram okače post neke kraće pesme. Tako da mislim da zapravo za poeziju je dobro vreme. Poslednjih 2-3 godine je poezija mnogo popularnija nego što je bila ranije i prosto mi koristimo taj jedan dobar sled, da kažemo, događanja da nastavimo prosto širenje poezije u Srbiji. Jednom si nešto mnogo lepo rekla i opet citiram. Rekla si da je poezija istina i to je možda najvažnije, da poezija izgovara istinu čak i kada je najteže i čak i kada nije to popularna istina, je li tako? Naravno, mislim da je bitno da mi neke istine izložimo mladim ljudima, a pre svega to su istine o ranjivosti i emocijama, jer su oni, srednjoškolci su to jedan krizni period, nije džabe Marina Cvetajeva rekla, pesnikinja, mladosti ne zovem te natrag, bila si mi teret i breme. Mi smo tamo da prosto oni iščitaju emocije, iščitaju ranjivost iz naših pesama, da se oni negde poistovete, da shvate da oni nisu jedini koji pate, da oni nisu jedini usamljeni. To je jedan period istraživanja prosto naših duša, mladost. Tako da mislim da poezija može imati i terapeutski, psihoterapeutski efekat. Ona mora biti i zanimljiva. Mi smo prosto tu da neke od njih privolimo i da pišu, a nadam se sve njih da čitaju savremenu poeziju. Pratit ćemo ne samo karavan, već i pored toga što je projekat koji će trajati do 2025. godine, je li tako? Tako je. Krajnji cilj projekta jeste da mi saberemo i naše iskustva i iskustva naših međunarodnih partnera u jednu knjigu i mi ćemo prosto tu knjigu i te metodologije, naše predloge predstaviti donosiocima odluka u Srbiji kako bi prosto postala svakodnevna praksa u školama da pesnici idu u škole i da u čitankama su sadržana prosto savremena poezija. Tako da od 13. do 20. novembra karavan kreće širom Srbije. Hvala mnogo što si bila ovde sa nama danas. Naravno, pratit ćemo ovu priču. A sada još jedna talentovana muzička gošća koja je također pesma za Euroviziju upisana u muzičku biografiju. Jedna je od najtraženijih pevačica mlađe generacije u Beogradu, gde redovno nastupa. Duga karijera, više hitova i sve to staje u jedno ime. Julija, izvoli. Odlaziš sa njom i okrećeš mi leđa za uvek. I sada srećam se, ti hoći u kolega.
došla. De. Ovo što si obula te štiri za trenutak. Čekaj! Skoro pa ista visina. Evo da ću se ovo seriji. Teško te dostići, ali tako, teško, ali se spremamo. Ti si spremna. Pitanje... Dobro, možeš ti da sediš tu, jer koliko sam ja shvatio, malo je falilo da ti sediš ovde gde ja sedim. Iako se baviš muzikom, ti si za malo postala novinarka, je li tako? Pa jeste, završila sam studije na Fakultetu političkih nauka, tako da master iz novinarstva, možda bih mogla da se zamenim s tobom malo da vidimo. Ima vremena. Da li nameravaš da propevaš? Ajde, nastavimo dalje. Ne, jer ipak ne želimo da pada gledanost. Pitanje je, znači ti si ipak izabrala muziku ili je muzika tebe? Pa mislim da je ta ljubav uzajamna. Tako da nekad sam mislila da sam ja izabrala muziku, a onda sam jedan moment onako se malo udaljila od te ljubavi, da kažem, ali ona me je vratila sebi, tako da ovo od sudbine ne možeš pobeći. Ja sam spomenuo malo pre kad sam razgovarao sa Borisom da je ovo naš prvi put da sedimo zajedno u RTS-u i da razgovaramo i da to ne bude u green roomu takođe i za nas dvoje. Iako su, mnogi ljudi su tebe upoznali za vreme Julije i Julije. I to zapravo, čekaj, to je Jelena i Milica, je li tako? Jeste, Jelena i Milica. A bit će gledalcima drago da ste i dalje bliske i vi ste kume, je li tako? Jeste, mi smo kume, družimo se od 6. godine. Mi smo bukvalno najbolje drugarice. Sedela smo zajedno u klupi u osnovnoj školi, u srednjoj školi. Posle smo se okumile, tako da ovaj dan danas smo najbolje drugarice, tako da... Imaš vrlo originalan stil. Sada ti si najednom rekla da je to zato što to što su svi ostali slušali, ti si slušala nešto sasvim drugo. Da li je ti uvek bilo nekako draže kao MTV, Jennifer Lopez, taj neki stil? Pa jeste, jeste. Ja sam slušala stvarno stranu muziku kad sam bila mlađa, tako da to je bilo ono moje kao prvi izbor, taj kao zapravo čak i hip-hop i R&B. Ko se seća vremena Julije i Julije, ja sam nosila trenerke, patike, bila sam potpuno onako u nekom drugačijem stilu za to vreme zapravo. Sada je to postalo negde i kao uobičajeno i ljudi nose, sad dođu u emisiju, nose dukserice, kačkete, kao cool i kao super, ali tada to zaista niko nije radio. I onda smo mi tu bile kao drugačije u tom smislu, ali opet nije tu bila neka namera. Mislim da prosto stil nosiš u sebi, ne možeš da ga kupiš, ne možeš nekako da ga naručiš, pa da ti neko kaže, evo, imaćeš stila, kao, uzmeš stilistu i odjednom, kao stil. Tako da mislim da je to harizma, to je nešto u sebi. A molim ti, ispričaj mi, gledamo sada kadrove sa pesme za Eurovizije, ali ovo je ranije, ali imam nešto... Da kažeš za moju promenu? Ovdje je super, mislim, uvijek si lepa, ali samo se menja stil. To je ono, prošta, menjaju se pesme, menja se stil, ali lepota ostaje. A sada, pitanje za tebe, to je Julija, rekao si sada Julija i Julija, ali imala si neku zanimljivu priču kako je jedan gospodin, pustit ću tebe da ispričaš, kako je moglo, trebalo da bude Julija i Julija, a ne nešto drugo, Julija i Romeo. Kako si to lepo ispričao? Dobro, to je u principu bila kao, da kažem, neki catch za medije, zato što prosto to vreme grupa Tatu bila najpopularnija grupa i mi smo nekako izgledom ličile na njih dve i onda je krenulo spontano to poređenje nas dve sa grupom Tatu i onda je našem tadašnjem menadžeru Ganetu Pecikozi zapravo došla ta misao, ma kako je bila pusba Romea, pošto on je busaljac i tako priča, ja volim da ga nekad imitiram, on mi to ne zamira naravno, i pusba Romea, dovoljne su ba dve Julije. I stvarno mi je onda kao, pa da, realno, same smo sebi dovoljne, ne treba nam neki muškarac. A opet postoji jedna mala kontraverzica u svemu tome. Vrlo lepo, dobro. Ali ja ću pitati sada, ti redovno nastupaš po gradu. Koliko je važno to iskustvo? Gledamo sada, to su takmičenje za mlade pevače, za mlade umetnike. Koliko je to važno kao iskustvo da redovno nastupaš uživo? Pa meni je to nešto najvažnije, jer ja se bavim pevanjem. Moja profesija je zapravo pevačica. Meni je potpuno suludo kad nekog to vređa ili kažu nemoj da me potpišeš kao pevačicu, ja sam estradna umetnica. Mislim, šta god to značilo. Ali u principu, ono što ja najviše volim i što mislim da je srž ovog posla je zapravo pevanje i ta komunikacija s publikom. Tako da toga nema bez živih nastupa, bez te komunikacije na svirci. Pa nije važno da li je ta svirka mala u nekom kafiću ili ta svirka na trgu. Na primjer, u Vrnjačkoj banji, gde ćete me vidjeti za doček nove godine i reprizu. Tako da mislim da i mala i velika bina su za mene jedan blagoslov gde ja zapravo pevam i prenosim moju emociju na tu publiku i uživam. Tako je, postoji lepa izreka. Ne postoje velike i male bine, samo veliki i mali ljudi. Ti imaš veliku karijeru, velika si pevačica, veliki umetnik. Mi ćemo nastaviti da pratimo vas sada. Nadam se da si uživala ovde kod nas. Da li voliš da piješ kafu kad sediš, kad uživaš? Ja najviše volim da pijem kafu na svetu. Ja sam najveći kafeđija na planeti. Ja bih pila 5 kafa dnevno.
bilo što se toga tiče. Mislim da je to moj jedini porok. Dobro, ako ti je to jedini porok. Hvala mnogo što si bila ovdje sa mnom danas. Onda ovo će ti se mnogo svidjeti. Samo moram da ti kažem još nešto. Možda ćemo se i vidjeti u Green Roomu ove godine. Boram, jedna ekskluzivica. Nisam bila sigurna da li ću da je odam, ali poslala sam jednu prelepu pesmu. Tako da, Jel smiješ? Neću da kažem sada. Neću ništa da kažem. Samo ćemo držati ovako pesice i nadaćemo se da ćemo se družiti. Dobro, ne znamo šta će biti, ali ćemo pratiti svakako. A sada ja bih predlažem da malo predahnemo. A možda bih mogao i neku kafu da popijem. Kafu lično ispijam brzo, znam da si ti rekla da sada voliš da piješ kafu, ali moja koleginica Aleksandra kafu ispija polako. I to upravo sada. U srcu Beograda, na Dorćolu. Aleksandra, šta je toliko privlačno u ispijanju kafe? Stefane, moram da ti priznam da ja i ljude nekako delim po tome da li znaju da ispijaju kafu ili ne. Uvek se složim sa onim da kafa treba da se ispija što duže, polako, uz razgovor. Mene posebno sad zanimala tema kakvi su to neki rituali ispijanja kafe i šta je to u našoj tradiciji što doprinosi do toga da svi toliko kafu volimo. Pozvala sam stručnjaka za tu temu, to je etnolog Vesna Dušković, ona je moj sagovornik. Vesna, hvala vam što izdvajate vreme za našu emisiju i za ovu divnu temu da uz kafu razgovaramo o tome. Recite mi, koja je vaša omiljena kafa? Pa moja omiljena kafa je turska ili kako je posljednjih godina nepravedno zovu domaća kafa, jer ne raste u Srbiji. Tako da ja dan započinjem kafom kao i pretpostavljam 80% odrasle populacije. Ispijete onako duže ili ste ipak brži u tome? Normalno da ne dirajte me pola sata ujutru dok pijem svoju prvu kafu. A kako se razlikuju kulture u toj tradiciji ispijanje kafe? Naprimjer, Italijani piju onako s nogu, dok mi imamo to ipak da sedimo duže i da to traje. Pa, običaji se razlikuju od zemlje do zemlje, kao što se pre svega razlikuje način pripreme kafe. Tako da vi nemate, ako otputujete recimo u Poljsku, dobit ćete krupno tucanu kafu prelivenu toplom vodom, što ne liči, moram iskreno priznati, na kafu. U Italiji ćete dobiti espresso, čuveni espresso, koji Italijani više puta u toku dana piju, i to tako s nogu, ali se sve jedno druže dok piju tu kafu. U Francuskoj već čuveni kafeji koji su okrenuti prema ulici, tako da posetioci kafeja dok piju kafu komuniciraju i sa prolaznicima. Ali recimo postoje zanimljive stvari, mi smo preuzeli praktično sve običaje i kulturu ispijanja kafe od Turaka. I prva kafana se u Beogradu pojavila polovinom 16. veka, gde se služila kafa, služili su se limunada i boza i normalno gde se pušilo. Nekako je do dana današnjeg ostalo to da se pije kafa i da se puši. Limunada i boza više ne postoje na našem meniju, da tako kažem. Ali je strašno zanimljivo da sve ostalo što prati ispijanje kafe, način pripreme kafe, svi društveni običaji vezani uz kafu su identični kod Turaka i kod nas. A to je da, na primjer, kada dođu da isprose nevestu, ona će izaći sa kafom, sa poslužavnikom sa kafom i poslužiti svoje buduće srodnike. I način na koji se ponaša je vrlo bitan. Znači, ona ne sme njih da gleda u oči, nego mora smerno da gleda u zemlju. Kod nas nekako, da li je uz kafu ide uvek ta priča i druženje, nekako nam je to... Apsolutno svuda to ide. I recimo, Turska je upisana na reprezentativnu listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa UNESCO-a. Upravo to, kultura ispijanja kafe i društveni običaj i socijalni vezani uz to, gde se pominje da kada želiš da popiješ kafu, ti ćeš pozvati drugaricu i lepo se ispričati sa njom, podeliti neku intimu, ali isto tako uz gomilu drugih običaja. Ostaćemo mi dalje ovdje da pijemo kafu, moramo da se vratimo na kratko studio. Ipak smo za neku bržu kafu. Eto, Stefane, samo želim da te pitam, koja je tvoja omiljena kafa? Ja najviše volim domaću kafu, volim moju kafu kao što volim moje serije i filmove domaće.
Poštovani gledalci, rekao sam pre reklama da mi stiže koleginica iz sportske redakcije i pored toga specijalni gost. Tako će i biti sada iz sportske redakcije moja koleginica Marija Katić i naravno sada novi selektor mlade fudbalske reprezentacije Srbije Ljubinko Drulović. Ovako, Marija, ja ću sad tebi da prepuštim studio. Hvala. Ja odlazim i ti mi samo javi kada se vratim. Dođi, molim te, nemoj da zaboraviš da se vratiš. Izvoli, Ljubinko. Eto, kao što reče Stefan, Ljubinko Drulović, novi je selektor mlade reprezentacije Srbije, koji ove nedelje očekuje meč kvalifikacije protiv Engleske, ali o tome ćemo nešto kasnije. Moramo da damo prednost A reprezentacija. Selektor A tima Dragan Stojković saopšte je danas konačan spisak igrača za novembarske mečeve, prijateljski protiv Belgije i kvalifikacioni protiv Bugarske. A na spisku su golmani Vanja Milinković-Savić, Predrag Rajković, Đorđe Petrović i Filip Stanković. U odbrani Nikola Milenković, Strahinja Eraković, Nemanja Gudelj, Miloš Veljković, Strahinja Pavlović, Srđan Babić u veznom redu, Nemanja Radonjić, Andrija Živković, Marko Grujić, Uroš Račić, Nemanja Maksimović, Ivan Ilić, Filip Kostić, Filip Mladenović, Saša Lukić, Dušan Tadić, Lazar Samardžić, Filip Đuričić, u napadu Dušan Vlahović, Aleksandar Mitrović, Petar Ratkov, Mihajlo Ilić, Vladimir Lučić i Stefan Mitrović u mladoj reprezentaciji, Sergej Milinković-Savić propušta okupljenje zbog povrede, a na spisku nema ni Darka Lazovića. Ali, ajmo sad. Gospodine Druloviću, dobrodošli prvo. Pre svega vam dobar dan i veliki pozdrav. Hvala. E, pošto ste bili, evo, do skoro, do pre neki dan, član stručnog štaba A reprezentacije i neko ko je učestvovao u svim ovim uspesima reprezentacije ili povremenim neuspesima, nebitno. Apsolutno možemo da, pre nego što popričamo o vašoj novoj ulozi, pričamo o reprezentaciji. Utakmica decenije, kako god je nazovemo, utakmica najvažnija za karijeru svih, verovatno, igrača koji su u reprezentaciji, a to je, dakle, sa Bugarskom, naravno, u Leskovcu, poslednja kvalifikaciona. Tako je. Smemo mi da očekujemo pobedu? Pa ne, ja mislim od odlaska Dragana Stojkovića na čelu reprezentacije, hvala Bogu, imali smo izuzetno jedan veliki uspeh, odlazak na svetsko prvenstvo u Kataru prošle godine i nastavili smo, posle toga bili prvi u Ligi nacija, stvarno se radi jedan dobar posao, mnogo pozitivan za naš fudbal i za našu reprezentaciju i nadam se, a u stvari ubeđen sam da ćemo se plasirati na ovo evropsko prvenstvo, zato što znam kako se radi, šta se radi i mislim da će to biti, eto, ja i Pixi i Goran Đorović koji je također deo stručnog štaba A reprezentacije. Smo pre 24 godine zadnji put igrali evropsko prvenstvo i eto, pogodilo se nekako tako. Sada smo bili u stručnom štabu kod Dragana Stojkovića. Da, nadam se posle 24, u stvari ubeđen sam da ćemo igrati posle 24 godine na evropskom prvenstvu. Da nam je neko rekao tada, pre 24 godine, da Srbija kao samostalna zemlja neće igrati, sigurno da niko od nas ne bi u to verovao, ali kažem, spojiti dva velika takmičenja, taj kontinuitet koji nama fali je izuzetno važno, a mi smo sada uspjeli i nadam se da će ova utakmica u Leskovcu biti isto tako dobra, samo da potvrdimo, da kažem, jednom dobrom igrom i rezultatom, da kažem, da se sljedeće godine nađemo na jednom tako velikom takmičenju. Sa Bugarskom je bilo 1-1 u junu, nije izgledalo dobro do posljednjeg trenutka, ali opet kažem, igra se jedno kolo, možda se desi da nam ne treba ni jedan bod protiv Bugarske u Leskovcu, ali zavisi od tih rezultata. Ali generalno, sada kako stvari stoje, mislim da će Crna Gora vjerojatno pobediti. Gradu odgledali 1-1 i možda nismo bili na onom nivou na kome mi možemo da budemo, ali siguran sam da će u Leskovcu biti jedna dobra atmosfera. Šteta što smo opet kažnjeni. Kažem, naši ljudi moraju da povedu malo računa o tome i mislim da je stvarno šteta, jer igrati na novom stadionu u Leskovcu sigurno bi bio pun stadion, fantastična atmosfera. Ovako mislim da će biti samo da li jedan deo će... Samo deca do 14 godina zbog ove klasne stave. Što nam se dešavalo mnogo puta ove godine, ali nikako da možda da se opametimo. Ali, kažem, sigurno i ovako će biti lepa atmosfera. Znači, to treba edukovati u decu, to su budući naši navijači i možda mnogi njih i budući fudbaleri. Tako da, sigurno će biti atmosfera fantastična i ubeđen sam u našu pobedu. Spisak ste videli, da li ima tu nešto posebno? Pa manje više igrači, to je ono što se očekuje. Normalno, meni je selektor Stojko izašao susret da mi ostavi neke igrače koji mogu da igraju za mladu reprezentaciju, pošto i mi imamo stvarno dve vrlo važne utakmice za nas. Već zadnjih par dana mnogo radimo na tome. Pripremamo se za početak tih priprema koje će početi u ponedeljak u Novom Sadu, pošto mi je prva utakmica protiv jedne
favorizovane, možemo da kažemo, Engleske u Bačkoj Topoli 18. Ali mislim da ćemo se pre svega pripremiti kvalitetno da najbolji mogući način da kažemo odgovorimo jednom favoritu i da kažem predstavimo srpski fudbal i srpsku reprezentaciju u najboljem svetlu. Ajde malo da uvedemo gledaoce ukoliko nisu ispratili sve. Dakle, u pitanju je evropsko prvenstvo koje će se igrati 25. godine. U pitanju su kvalifikacije za evropsko prvenstvo. U 21. Srbija trenutno treća u grupi za Ukrajine i Engleske, od koje je doživjela taj strašan poraz od 9-1. Nažalost, stvarno imali smo, mislim, previše loš daž, možemo tako da kažemo. Nije baš normalno. Nažalost, stvarno smo odigrali loše. Došlo je do promjene selektora. To je tako se dešava u fudbalu. Nekad vam rezultati diktiraju da kažem da li ćete biti trener ili ne. Ali ja sam prihvatio pre svega ovu ulogu zato što sam, da kažem, imao već veliko iskustvo rada u Fudbalskom savezu. Dugo sam u Fudbalskom savezu u zadnje dvije godine i kao asistent u stručnom štabu reprezentacije. Sam prihvatio ulogu jer vjerujemo pre svega u naš rad i vjerujemo u ove momke. Mislim, mnogi od njih poznajem jer su već kod Dragana Stojkovića bili pozivani u reprezentaciju i znam kakvom je karakteru i kakvim se igračima radi. A oni su manje više, da kažemo, negdje okosnica sada te mlade reprezentacije. Ubeđen sam da ćemo igrati jedan dobar fudbal i da ćemo pre svega biti takmičarska ekipa istovremeno, da pokušamo da učinimo sve u jednoj vrlo teškoj grupi, gdje je ta Engleska koja je evropski prvak i veliki favorit pokazala stvarno moćno jer ima mnogo igrača koji igraju Premier ligu, ne znam, u Manchester City, u Liverpoolu, u Chelsea-u. Pet njihovih glavnih igrača igraju pet najboljih engleskih klubova, tako da stvarno su izuzetno dobri, ali kažem, i mi smo dobri, mora da pre svega da imamo jednu veliku ambiciju i ja ću pokušati da ubedim igrače da samo dobrim igrama u mladoj reprezentaciji mogu da se nametnu selektoru Stojkoviću, da možda neki od njih već sljedeće godine na Evropskom prvenstvu Bože zdravlja u Njemačkoj budu kažem dio ekipe koja će tamo igrati, a nadam se da ćemo 2025. to je Evropsko prvenstvo u Slovačkoj biti tamo jer ima 9 grupa, 9 prvoplasiranih idu, 3 najbolje drugoplasirane i ostalih 6 igraju kvalifikacije baraž, da kažem, za još 3 mjesta, tako da će biti 16 reprezentacija u Slovačkoj. Nadam se da će Srbija biti tamo. Neka moja ideja je da dođemo do septembra sljedeće godine, da budemo, da kažemo, ti koji će odlučivati sami u svojoj sudbini. Tada igramo dve izuzetno važne utakmice protiv Ukrajine, jednu vjerojatno u gostima, sad gdje će Ukrajinci igrati, vjerojatno igraju u Poljskoj, a drugu ćemo igrati ovdje kod nas. Tako da, vjerujem da imamo kvalitet i vjerujem da ćemo uspjeti. Srbija je pobedila Azerbejdžan, to je bilo pre utakmice sa Engleskom, a nakon onog poraza pobedila je Severnu Irsku, znači uspjela je reprezentacija ipak da se izdigne iznad tog strašnog dana. Pa kažem, izuzetno važna pobjeda, da. E, sada ne možemo pretiti Englezima, naravno, lepo ste rekli, to je ekipa koja je fizički jača od naše i činjenica gdje igrači igraju, govori o njima, ali koliko možemo da pripretimo uopšte Englezima sada u rebanšu? Pa dobro, mislim da svaka da kažem, utakmica ima neku svoju istoriju i svaka drugačija. Moramo da izvučemo prvo pouke iz te utakmice, osjetili smo njihovu snagu, njihov kvalitet, ostali smo tamo. Mislim da opet ih treba dobro izanalizirati i pokušati da iskoristimo neke njihove mane kojih imaju malo, ali kažem, treba ih pokušati iskoristiti. Pre svega mi moramo da budemo taktički perfektni, ja moram tako da kažem, ukoliko želimo da kažemo napravimo dobar rezultat sa njima. Oni su igrali posle toga u Ukrajini, čak su izgubili 3-2 i mislim da je Ukrajina negdje i pokazala da može se igrati protiv Engleza. Da. Iako da kažem, Ukrajina, gledajući neku istoriju što se tiče naše selekcije, uvijek smo teško izlazili, nekako nam nisu ležali, možemo tako da kažemo, kao reprezentacija. Ali nam ne leže ni ove utakmice naših klubova u Evropi. To moramo za kraj, nemamo još mnogo vremena. Moramo da kažemo 22 utakmice, 19 poraza, 2 remija, 1 pobjeda Partizanova protiv Sabaha, 17 datih sat. Ja sam samo čuo kraj i ja sam isto došao malo da se slikam. Nismo završili, Stefane. A jel ima vremena za slikanje? Nešto? Ja sam ne, nego moraš. Nisi mi rekao da poznaješ našeg gosta duže čak nego ja i to stvarno nije u redu. Ajde da vidimo sad. Da, ja sam nešto. Pa evo, ajde. De? Objasni mi ovo sad. Šta je ovo? Odakle je da, ovo? Je, da, pa kao što vidite, Srbija šampion Evrope 2013. To je bilo pre 10 godina Stara Pazova. Da, bili smo mladi baš. Da, kod mene vidi se da me život nije mazio. Aha. Dobro si našla ovo slikati. E, onda ćete tako da se slikate 25. Može, naravno. Novo. Pratio sam ja utakmicu kod 13 godina protiv Slovenije. Gospodin Drulović, drugi gol, 70. minut, leva noga. A više o tome posle. Okay.
Ja mislim da bi bilo lepo da imamo malo muzike za kraj. Može naravno, tako? Kako da ne. Znači, hvala vam mnogo što ste bili ovde, gospodine Druloviću. Hvala također. Druloviću, Marija, veliki poljubac. I svim našim gostima sada ostaje samo za kraj da vam poželim lep vikend, veseo vikend. A za veseo vikend treba i neka vesela pesma. I za kraj, jedno brbendi, apsolutno tvoj. Apsolutno ja sam tvoj, genijalan mi smo spoj, permanentno bit ću tvoj. Apsolutno moj si broj, apsolutno ja sam tvoj,